Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović i danas hoću da dotaknem jednu temu koja je na granici imbecilnosti, a to je kvantna dijagnostika, kvantna medicina. Zašto sam došao na tu ideju? Zato što sam dobio poziv od neke osobe koja mi je rekla da sam osvojio voucher za kvantnu medicinu, kvantnu dijagnostiku. Ja sam rekao, otkud to? Mislim, ono kao, pa kao dobili ste, vi ste učestvovali, dobili ste. Ja sam rekao, okej, ali to ne postoji. Oni mi rekli, kako ne postojimo, naša firma postoji već duže vreme, kvantna medicina ne postoji. Kao, pa kako ne postoji? Pa kan tako lepo, zato što je to šarlatanstvo. I okej da oni rade šta god rade, to je, no mislim, pretpostavljam da imaju klijentelu, ali da se razumemo, kvantna fizika i kvantni principi, kvantna mehanika i medicina, kao zahvati, dijagnostika, bilo koji poduhvati, te dve stvari ne koreliraju i neće moći da koreliraju sigurno narednih 500 godina. Okay? Znači, da postoje kvantni neki procesi, ja sam svestan da na nivou ćelije, pa na nivou kvantnih čestica u tim procesima u ćelijama, se dešavaju neke stvari. Nisam stručnjak, tako da morat ću da vam pročitam. Ali da shvate koliko je kvantna medicina zapravo nešto što nije legitimno i ne postoji i ne možeš dijagnostifikuješ ništa na nivou kvanta, što se tiče osobe, navešću vam dva izvora. Prva činjenica jeste da u Krebsovom ciklusu, to je tamna vreme, fotosinteza za vreme mraka, koja ima taj Krebsov ciklus, jedan ogroman kompleksna neka hemijska jednačina, i u jednom momentu u toj jednačini ima jedan deo koji se zove, sad ću da vam pročitam na engleskom, kaže FEN, Matthews Olson Photosynthetic Complex. To je moment gde se na nivou kvantnih čestica, elektrona, dešava se jedan kvantni fenomen. Okay? Mislim da se tada dešava valjda superpozicija, odnosno preskakanje čestice preko i ne troši se nikakva energija, odnosno toliko mala energija da zapravo ulazi u sukob sa ovom našom fizikom. I oni shvataju da to ima veze sa kvantnim procesima. Takođe, nešto vezano za neke ptice selice koje imaju ugrađen kao jedan, poznati mi navoda, kompas, izgleda da ima veze sa nekim kvantnim procesima tu, ali to bi trebalo da ljudi koji se bave pticama, selicama i biologijom možda znaju, poznati su više. Znači, tačno je da u tim fenomenima koje mi pratimo biohemijskim mogu da se nazru i tek ćemo da pronalazimo momente gde se dešavaju kvantni procesi. Ali, i tu je spoj kvantnog sveta i ovog našeg sveta fizike. E sad, fora je što ljudi kažu, ej, kvantna dijagnostika. Ne, ne može ništa na nivou kvantne dijagnostike da radiš, zato što pozvaću se na čovjeka, zove se Miloš Babić, imate i intervju sa njim, on je naš naučnik, pravi naučnik, sveznalac, koji je visoko obrazovan i razume se, po mom mišljenju, razume se u svašta. Razume se u kvantnu fiziku, genetiku, biohemiju, robotiku i očigledno sve ostalo. I u jednoj konverzaciji vezano za svest sa njim, ja se trudim da ga ne smaram mnogo, pa jednom godišnje ga pitam nešto kad mi treba smernica, a Miloš Babić nađe vremena pa mi odgovori, pa mi to kao imponuje, jer ono kao, ej, uvažavam da zapravo sam 100 puta gluplji od njega. Ali lepo što mi odgovara, mnogo mi se sviđa. Ja sam ga pitao za svest i jedna hipoteza vezano za da svest nastaje na nivou mikrotubula. Mikrotubule su jedne tvorevine u ćeliji koje su zapravo kao skelet, ok? I te tvorevine, se razume, su jako velike što se tiče ćelijskog nivoa, a nadaleko veće od bilo kojih dimenzija u kome se dešavaju kvantni procesi. I on meni odgovara, znači, gde se kvantna fizika odvija? Gde se ti kvantni procesi superpozicijovano odvijaju? On kaže, naime, kvantni fenomeni ne mogu da se održe na temperaturi na kojoj se odvija život, iznad nule. Ne na potrebnom nivou, prevelike distance, preveliki broj kompleksnih molekula. Svaki pokušaj da se govori o kvantnom fenomenima u kontekstu
je neuspešan zato što se može matematički pokazati da se takvi sistemi raspadaju u klasične dekoherentne sisteme. Odnosno, da na nivou koji ćelija funkcioniše, ne možeš da pričaš o kvantnoj fizici, ti sistemi se raspadaju. Znači, oni funkcionišu na dimenzijama kvantnih čestica. Jedna od njih je elektron, foton, kvarkovi, graviton, otkud znam. Možda sam neko pogrešio, možda nisam. Ali to su toliko male dimenzije da ako imate atom po svojoj veličini, ili recimo molekula, ajde tu sam još sigurniji, molekul po svojoj veličini je manji broj dimenzija do čoveka ima nego što imate od molekula do elektrona i to nadaleko. I recimo ako je veličina, broj veličina koliko treba da rastem, molekul, pa metar je čovek, a onda elektron će da bude na kilometar daleko po jedinicama smanjivanja. Tako da ne budete zavedeni tim stvarima. Drugo je, ako oni to zovu kvantna fizika, a ne misli se stvarno na kvantne čestice i fiziku, a ja mislim da se oni na to pozivaju i zato kažem da je potpuni ono skandal šta ljudi rade, to je na nivou šarlatanstva. Ne pecajte se. Ako imate neke druge teme, pišite, tu sam.